Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Sa mnom je Luka. Pozdrav svima. Znači ljudi, ovo je prva epizoda od mog bratića. I, mi ćemo igrati sada Minecraft, on snima isto video. Pretplatite se na njegov kanal. Također i na njegov. Mi ćemo igrati sada. Minecraft. Sad ćemo napraviti ja sordovi sve. Idemo napraviti tri česti. I... Ja ću napraviti cijeli okol. Dobro, napravi se. I idemo sad, ja ću si napraviti... Znači, daj mi napraviti mač. A ne, ja vam dosti, osim... Ne dva česti, dobro, da ću tebi jedan česti. Može, hvala ti. Dođi sam do te, napravit ću sebi jedan pitax. Ljudi, ako bude 5 lajkova... 5 lajkova. 3 lajka, bolje. Dobra, i 3 lajka. Nastavljam video s Lukom. Mom bratićem. Ajmo mi iz. Aj, daj mi mačić. Daj mi mačić. Ne mačić, ja spavim. Aj, može, bolje. E, daj, lovi. Lovio sam. He. Ja imam brutalan skin. Ja ne volim skin. Čekaj, ja zaboravim kako se ostavlja uvijek. Čekaj, makni se iz moje kuće. Evo idem, ovo. Ja imam više stvari na sebi. Dobro, dobro, šta se ljutiš? Pa naravno se vutim. Vuti se. E, gdje ugasi kišu da ne bude kiša žipcira? Ti je moraš ugasiti. Ne da. Evo, sad ćeš ugasiti. Tu je ovako. Oh my god! Ajde, Luki. Ajde, evo ga. Oh my god, gromo. Aluja, ima... Sad dođi vamo i zatvori vrata. Dobro, evo. Nemoj se ljutit. Ljutim se. Evo idem, evo. A koliko treba? Ja sam se zarobio u špilju. Gdje to spasit mene? Ođi me spasi. Ođu. Umreću. Dobro. Što to piše na znaku? Ko zna moje ime, neka uđe. Dobro, ja znam tvoje ime. A daj! Sad ću vidjeti šta imaš. Dođu vam sad. Sad dođu vam. Dođu vam. Ništa nisam uzeo. Dođu vam sad. Čekaj, ti pomogam napraviti ovo. Idi od moje kuće. Želim ovakve iste. Tako. Iste ovakve. A joj, nema ti takve. Onda... Doviđenja. Možda ja moj stone sword proradi. Nakon. Ne moš. Ne to paš. Te skario. Dalje, aj bok. Aj bok. I sad, bit će dugo malo, dugo ćemo snimat. I... Znači, posjetite moj kanal, zovem se Luka Maločić. Tvoj kanal će se ne znam kako zvat. A, zvati se nekak, izmu slič. Glupo ime, šal mi se, ne, glupo je. Ovo smeta mi baklja da napravim krv. Moram je otkint. I stav... I stav... Ti nisi imao krv! Da bi je spider mogao ući u kuću lavom. Pa dobro, dobro, nalazi se. Imam sreće. Imam sreće, ja imam... Sreće u životu. Inače, oprostite, evo, malo sam nula da stišaj. Da, ili ćeš do batina. Daj, Petra, što ti ćeš. Dobro. Imamo malo nacijepa drva. Da se... Dobro, nemoj... Uzmi sikiru i cipaj. Pa dobro, ajde. Ne napišite u komentare. Napišite u komentare. Da li nastavim snimati ili ne. Ako ne želite da nastavim snimati, neću. Ako hoćete, ja hoću snimati. Idemo napraviti. Napraviti napu.
Pa naprosto, ne, pogano. I ja se moram nekako krov. Ne, naprosto si to prešer, pa i... Pa ja sam već odavno napravio. Ja mislim se. Tako, ne prešpojica, ok, dva prešpojica. I ljudi, napišite u komentari šta da napravim. Tako, pišite i kod mene. Da, već zapojem mi Hilgo. Hoćemo mi Luka istraživat, a? Šta misliš, napravimo bold? Ja moram mač. Ja neću istraživati. Ti, ja neću. A dobro, neću ni ja. Ne da mi se istraživati. Zapravo ja bom bolj, ti ostani. Ja im istraživati onaj kej. Pa, did. Ja sam već istražio u mojoj epizodi. Možda ima još niš. Ajde, vidi, ako nećeš Egon, ne počeš mi mač. Ako ćeš. I šta si ja napravim na blok? E, sjekiru jednu. I pogodi me kroz blok. Želim ovo i ovo. Ajmo mi sada malo nacijepat drva. I sad će biti okej. I onda se idemo naprot. Ajde, ubi ovo. Gdje sam? I samo treba još jedna muna da napravim. Brat, ne mrtav si. Luki. Jes, Creeper me spasio. Creeper je ubio sve ove. Da, Creeper je najbolji. Minecraft. Dobra, ljudi, preživio sam ipak. Luka, aj, idemo mi istraživati, ono, dalje malo ići, znaš. Ja ne bi. Pa dobro, onda ja se naprobam. Yes, iron. Vedi, ja sam nisam. Koliko iron, nisam ga ne primijetio. Nisam napravio rupicu, krobicu. Ne smijem se facecamu. Pa nema veze, ono. Yes, pet iron. Jej, mogu si napraviti, šta mi još treba. Mogu si napravi hlače, onda još četim napravi si buce, da sam tu iron. I ljudi su stisnite zvonce ono da dobijete novi video i subscribe se na moj kanal što ja sad radim. No, ja spremim. Luka, da mogu ići s tobom. Gdje? U taj cave. Ja sam sve pripremio još ništa. Bez... Skoro sve. Luka bolja. Jel, nemoj mi sam reći da nam torčeva imam. E, daš meni torčeva. Ne treba šao sam. Uk, ne treba. E, daj, napravit ću si bašću. Uj, e, dao sam ideju za bašću. Gdje je moja kuća? Eno je. A kakvu bašću? Čega bašću? U, evo, tu imam. Znaš čega bašću? E, tu ću si napravit jednu bašću. E, imaš tri irona? Ne. Baš mi treba ono to. Imam. Da si napravim još. Šta sam dio? Aha, posadile bubice. A si posadit ću sad bubice. Napravit ću si bolt jedan ono. I ovo mi treba. I sad idemo napravit bašću neku dobro ono lijepo. Šta da izbacim ovu? Ja nemam hrane, imam. Joj, moram još naći tri irona da mogu napravim si kanticu. Jel imaš? Oš mi naći. Pa naći sam. A da. Odakle je? Ja moram sad ići u... Okej. Oš ići sa mnom, ja se bojim. Čekaj da si napravim. Mojte li imaš tri? Ti daš mi. Ne mogu, a čekaj, meni fali jedan kap. Koliko fali? Dao što? Čekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja se bojim ničko. Ići s tobom, čekaj. Ajde, Uki, da nađem samo 3 irona. Ako nađem ja malo irona, uzeti si ja. A
sam doći do mene, čekaj mene. A, ej, imaš, ajde idemo, mojte. Gdje si? Pa evo te iza tebe. Ja imam sam jedan iron. Bogam da imaš. A tu u moj kejde imam. Čekaj, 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 čekaj. Ajde. Makni se na ovo. Ti imaš bolje, pa pratim tebe. I želim baš naći ironić. Pa makni se, ne mogu od tebe. A. Sorry. Ne vidim. Pa ne mogu od tebe, makni se. A, čekaj, čekaj. Gor se popni. Čekaj, ajde udak me. Čekaj. Čekajte ljudi, ovo je malo krivo nešto. Kako da se ja sad izvučem? A sam kopaj ovaj blok. Čekaj. Ovaj tu. Znam. Ajde, kopajš. Čekaj. Imam jedan te. Mene. Meš teka? Mene. Čekaj, zašto mene neće ovo? Moraš se ti popet blok gore. Pa čekaj. Upao, prosti. Upao. E, čekaj. Ja ne mogu ispeć, ne, ja ne mogu ovaj blok, oprosti. Ja kopam, sad ne kopat više od tebe. Ali ja ne mogu kopat nikak. Ja možeš kopat. Ne mogu. Skoči, 3-4 sad. Čekaj, 3-4 sad. Čekaj, čekaj, 3-4 sad. Pa daj popni se gore. Pa ne, čekaj. 3-4. Opa. Opa. Pa imam 3 srca. Pa bravo. Zašto ne možeš to ukopat? Pa nisam. Ja u niš ne mogu kopat. Da ti kopaj. Pa ne mogu ni ja. Da se ubijemo. Ne. Pa ne, upravo. Zvuča. A daj makni se od mene, zbog tebe niš ne... Pa ne mogu, ma... Evo noće. Neke ne može, da mene zbriga znači. Što ne mogu kopati? Ja imam jedno srce. Sad te ne smijem gledati, ja moraš jesti. Moram, malo imam. Nemam, imam ovo malo br... malo čest. Ako te udaram, prosto. Aj, ovo mi je bolje onak. Kako da se ja sad izvučem? Ne možemo se izvuć kad si ti išao sam i nisto vidim. Aj, zasam išao. E, aj, 3. Bok, stav. 3-4. Sad. Tu. U. Pa ja stavim. Čekaj, 3-4. Sad. Jo. Čekaj, 3-4, sad. Pusk. Pusk. E, gle. Skače. Skače mi. Ajde, 3. Pa koji ide? 4, sad. Pa, kako? Pa ide ja, skače. Vidim ja, opa. Vidim iron. I ja. To nije. Kako da izađe? Daj, kako ćemo izađe? Dobro. Znam, imam ideje. Aj ti, molim te, ja više ne mogu, živcira me. Trebam... E, evo ga, tako, tako. Makni se. Pa ne mogu. Evo ga. E, ništa niste vidjeli ljudi, ništa, ništa, ja sam se makao. Jel' tak? Još se maknu gori. Ja. Ti polet gros. Ne, ja nisam poletio, ne, ljudi, ja ništa. Sad sam spustio da idem na stavke. Jel ima nešto? Jel ima glupost? Ima, do, i sad. Evo sad će nas Petar vratiti u survival. Da smo morali tak, nismo da, mi. Da, ne, ali drugače. Da, upravo, zajmo mi tamo. Čekaj, moram jesti. Ja moram malo ovog, jel... Ja moram isto jesti. Ja ću umreti. Ti malo kao praviš? Ne. Ja sam ti to sve pokupio. Ja moram malo ovog. Evo ga, Iron. E, daš mi. Koliko ima? Sam dva. Jo, imaš 3, daš mi. Monti. Daš mi za... Ja što ti deka zaušim bašku. Svako će imati onda bašku. Pa ne, ja imaš sam dva.
Ako imaš ti? Nemam. Ili imam. Ja, no to će mi treba da se naprimi. Onda me nećeš naći ništa. Koliko je bezobrazno. To nema veze. Nekak ću naći. Samo moraš kopat. Imam ovaj slab pikak sko... Ništa je. Zašto je napraviš novi? Ja će postati i moj kanal. Ja li ponesem više pikak sko. A kak se napravi? Čekaj. Ja moram napraviti nekak. Ja će petar je nubara. Jesam. Ne znaš kak se najlakše stvoriti. Evo ga, napravio sam. Meni je pako. Zato imam drugi. Ja si napravio nešto. Treba će mi. Napravio si ovo. Kod ovih ću napraviti ovo. I nemam stiko više. Bravo, mudro, kvete. Naš drugi. Ej, ljudi, mi ćemo, nećemo završiti epizodu, mislio sam završiti epizodu, ali neću još. Moja prva epizoda ti trebala pola sata. Što? Zašto si teleportirao kod mene? Nisam se teleportirao. Makni se od mene. To ja kupam. Bogam da nađem jedan, ja nemam sreće, znaš. Još jedan cave fuck. To! Daj mi Iron. Čekaj. Imaš Iron. Stani. Meni. Ja. I sad mi vrataj Iron. Nisi mi uzao nikakvi. Pomakni se, Petre. Da ja bi taj Iron. Čekaj, ja moram nad za leggings. Dać ti Iron, ostaće mi. Sad mi vrat, ako ne vratiš, neću se vidjeti. Evo ti dva. Evo ti sve. Baci. Vraću ti dva ili tri. Treba mi tri samo. Vraću ti, čekaj, 7, 2 će ti vrat. A dobro, naćemo mi još jedan. Da. Evo još jedan. Vraću ti tri. Možda. Ako nađeš još manje. Moće se mi vrat. Zašto vrat? Pa dobro. A ti imaš sve, a ja noob. A što da ja radim? Što je sve moje. A ja... Sad nam je u drugu stranu krivi. Ste izašli vam. Ajde dođi vam, naš sam još jako duboko. Idemo. Ajde. Čekaj. Ajde kopaj taj. Ja bi jedan. Borem. Ja bi, makni se. Ja bi borem nekoliko. Pa ja ću ti dat kad završim. Ja no, imam ovaj gupi. Gupi. Ja ću ti sve što mi ostane. Može. Dobro. Moj baš treba. Irona, ja nemam, ja nisam... Evo, imam 15 Irona. Naravno da će ti posud. Jo, ja imam nekoliko srca. Ja idem na ovom ti dnam. Iron, stani. Ne moraš da ospodim, znaš da će ti ja dat. To je oranderi. Ovo će trat negdje oko... No, pojme. Dugo će trat, zato je mi prva epizoda. Tako je moja prva posao. Ma, neću još pola sata. Još više. Pa dobro, nemoj. Nemoj ilucirat. Ajde dođi do mene, tu ima puno irona kod mene, a znaš koliko puno? E, pa ja više irona nisam vidio. I tu ima cave u cave, boram se. Ja spao negdje, ja spao u cave. Novi. Još irona. Da spasi me. Ja sam isto spao još u cave. Ču mi zombi. Ne. E, imaš iza zombija dva. Nisam. Ima, vid... Villagari, zombi i spider. Ubijaj. Dva.
imam toliko sod mač. Ja imam toliko malo srce. Evo, piši, piši, piši! Mrtva sam. Dva srceta. Jedi, jedi. Imaš još ovih tu. Ja moram... Oh. Nije bilo pa... Ljudi! Spašavajte me, ljudi! Dajte mi lajkove! Dajte mi 1000 lajkova, ja sam spreman za... Ja sam mrtav. Ja sam mrtav, Luka. Mrtav. Daj, čekaj, ja sam živ. Ja sam mrtav. I kak se znat? Moje stvar. Pa, sam ću motići. Petre, Petre, samo da mu prijetio, ti pokusiš sve svoje stvari. Ja znam koje su moje... Ja to nisam stvar, nisam tako. Ja znam koje su moje stvari, treba biti. Ovo je od ovog, to znam. Imao sam... E, Česko je tjetu, ja nisam ga pokupio. Evo, bit, ja sam imao ovaj mač. Ja imam 32, Kajruna. E, ja sam ovaj imao mač i ovaj mač, ja sam... Ma ne, pa nemoj si uzimat. Pa imaš za ovo sve tvoje stvari. Pa rekao si. Ne, pa vrati stave stvari. Odi samo onaj cave. Pa ima zombija. Pa u kreativu. Ivan je još mrak. U kreativu si ne vidio. Pa dobro. Ja ću poletjeti. Jao, teko tebi. Jao, ljudi. Oprostite što smo u kreativu. A moramo mi tak. Da, zato što je sad ovo bio baš napet. Da, ja ću brzo. Ja tu čuvam ovaj iron i uču sve ove gomare. Uuu, ja brzo kopam. E, ja ću naći irona. Što misliš? Ne moraš mi kupiti ovaj chestplate, ja ću ga pokupiti jer imam 32 irona, napravit ću cijeli oklop. Može, hvala. Jer se pokupio stvari. Gdje su ti ovo? A nisu odmene stvari. E, gdje me ih spomenuli? Dot, a ne mogu ti moraš dođi. Ajde onda, dobro napravit ću to. Ja sam bio toliko sretan da snimate. E sad... Evo, to je moje sve ovo iron i to. Znaš da ja to uzimam. Da, onda ćeš mi vratit. Ajde, ne moraš niš kup, napravit ću ti ja i sword i sve. Hvala. Znači preko sve irona možda. Onda mi daj to ovako. Ja, e, oš mi da... E, ja ću uzimat sada. E, ajde uzmi, ja. Uzim se, ja imam je na... AAAAAAA! Pomoću ti! Ja imam ništa. Ja sam slab. Vidiš Irona? Pa nemoj to kup. Vidio ovo gore? Da, znam, to sam ja vidio, ja to kupim. Ti onak ne moš to kupiti, jer nemaš pickaxe. Dobro. Ajde, onaj, ako ti nešto sam daje, ja ću pomoći ti. Brijem se. Vidiš? Ubio s ga mesom. Što ću meso? Gdje sam sad vidio te? Imamo creeper! Imam se ispodigati. Meni što je napravio? Meni ništa. Ja sam full iron. Meni nije ništa, udario me. Nije mene, ja sam full iron, nije ništa napravio. Evo, 23. Kupiš taj iron? Ne kupim. Nemam ni jedan. Ajde, još sam sa mnom, ja te čuvam. Ajde, čuvaj me ti, Luka, zaštitniku. Dobro, vam dovoljno. Gdje sam? Vidim kroz irone. Sad ćem pet, na dok. Reći ti, creeper, pazi. Neki... Dva srceta. Ja ništa ne vidio. Da sad vidiš. E, sad vidim dobro. I tri po srce. Spider-Man! Oh my god, šta je ovo? Ne upasam mrežu. Maću mu se ovaj. Ja trebam izbaciti ove stvari. Help. I on 23... Če, 20... Ne, zarobilen sam. Gdje za? Pomoć, help. Gdje stoje? Ivo mi. Unutra, ovdje. Ne idem zatvori, gdje otvori? Ko te zatvorio? Pa ne znam, samo se zatvorio. Ovo je neki majlo koji ne valja. Samo me zatvorio. Imamo problema u minecraftu. Imaš sam tri baklje.
Ajoj, hoćemo se mi vraćat, polako. I mali zombi, fako je najgori. On je najjači. Šta najgori? Hoće tu? Ne znam, da mi pomožeš, možda neće. Pa ne mogu, evo. Jesi mogu? E, koliko mi ste? I vidi sam još jedan zombi. Vidio je on. Gdje? Zapravo, ne, nisam našao. Nisam našao. Neko je bio, ja. Pa daj koli se, da. Gdje si ti? Dobar dan, dođu vamo. Dole ideš i imaš ono. Gore. Spiderman. Gdje je Spider? Spider! Mogu ga samo, ne trebaš. Ga zaštim kuka. Zadnji toč, dobra je baklja. Ove... Vidi ja idon! Kuku, ja imam preko 100. Vidovo! Daš mi to? Ne, imam 45. Vidovo! Ima dam ti sve. Vidovo! Vidovo kuku, aj ona je! Ne, to nijedan je ti kad ga uništiš. Ne skupiš ga ovdje na sam. Ajdem se. Automatski nestan. Imaš me steka, Jona. A ne znam, baš steka. Ja nemam pojma što da govori me. Sam pričao duš. Pa dobro, pričao. Imamo 50 iron. Au, ima. Ajmo mi polako vajn. Imaš 60. Ja sam... Lapis! Možemo da je omanata? Moguće dijamante naći. Imam 12 lapisa. Vidi gold! Gdje je? Vidi ovo! Vidi gore. Gold. Čekaj. Doći kod mene i gore vidi. Sve čakaj. Ajde. Ne dobiješ. Moram ironom. Ja nam pikek srećem pa ga imam. Jer tako. Dobio sam. Sve što nam jesu. Mogu ja onda? Ne, pokupio sam. Ja sam pokupio. A vrati! Evo, to se odmah ljutiš. Pa ne ljutim sam, kaže. Izvoli. Hvala ja. E, ima još jedan. Ajmo pojesat. Ajmo pojesat. Kako pojesat? Ajde te vidim kako pojesiš. Čekaj. Koncert. Igrajte ovaj video, volit ću te vidim kako pojesam. Dobro. Ajmo se dalje istraživati. Ajmo dalje. Ja moram napraviti toči. Ako mogu. Hoćemo se mi polako vraćati. Hoćemo. Ajde idemo mi. Mene, ja više ne mogu ovdje biti. Zašto? Zato... Vid... Ajmon! Gold! Čekaj. Vidi što si... I lava! Jesse. Tebi šteko je? A tebi šteko je? Mam. Vidi, buri. Dvoj! Tri! Tri irona! Ne! Nema dira. Ne! Golda tri! I jedna irona. Super, ne diraj. Može tu ima dijamanata? Ne, može da je dijamanata. Može. Kako lava mi? Imamo i redstone. Ja redstone ne mogu bez diamonda. A ne, to s ironom. Pa da. Za tvoju lavu. Sam bok stavio koji sam uposlijem. Imaš kamena? Ima me. Evo ga. Redstone upisao. Možda bude nekoliko dijamanata. Samo još nađemo dijamante. A nemam toliko sreće. Ovaj mining je super. Ispod. Ja imam još tri boka. Imam i redstone. Ne sam ja našao... Ja sam našao dijamante. Šta sam? E, ja te ubijem. Ako sam našao dijamante, mi je bilo skreće. E, samo još i 6 dijamanata. Još 6 dijamanata našlo je. E, a gdje su ti, ja ne znam gdje ti stavio, gdje su ti ovi
bloku ovi redstone iron i to. Pa dođu on. Eno ti tamo. A gdje pokušavam doći? Doći kod mene. Ja idem u lavu. Ja sam u lavi. Ti si mrtav. Mrtav. Respawn, ja sam kod kuće. Je stvarno mrtav? Da. Isus. Kako? U lavi. Ne. Ne. Ne, kako? Onda jesam. Može. Ej, aj si vratite kod kuće. Aj, monte. Monte, Uki. O, ja sam mislila, Iron, to je na podu radiš. Ajde, pojete rani. Ajde. Aj, ja se. Idem tu, idem ovdje, idem... Ne, ovdje, ovdje, ovdje. Ovdje, ovdje, ovdje. Ja, ovo tu. E, aj sam mi daj Iron. Znači... Ne, dam ja teba, Iron. Ne, aj ti, aj, uđi u kuću. Ja mi se, ne, aj da ne, u tvoju kuću. Ide u kuću. Ja idem u svoju kuću. Ode u kuću, oprosti, oprosti, oprosti. E, ti ješ mene upt, znaš koliko imam srce tam? Koliko? 4. Ajde, idemo. Sam zato što me ti cijel... Hoćeš mi napravit kanticu? To je moje. Kanticu nećeš mi napravit. Ja sam napravio stih stack iron, ne ti. To je moje iron. Dobro je. Ja vam više ne snimat nikad. Šta će Petra, ja se stack iron, pa naravno da ću ti dat. E, ali ja nemam kuo, ono imaš ti kuo. Nemaš kuo, ono imam sam... Nemam. Ono će stić sve i ispeć. Nemam, evo ja ću malo napravit... Oprostite ljudi ako čujete neke glasove. Tetana. Da. Aj pa da noć, evo ti 3, 4. Evo ti 5 drveta, evo 6. Šta će mi? Pa za ispeć. Imam ja 7 kolosa. Daj men tu ovaj. E, smijem ja biti u tvojoj kući dok? Bro, ne prođe. Jo, smijem. Smiješ. Uuu, 5 Irona se već ispeklo. Ne diraj taj Iron. Neću, ne diram. Ne, ja sam za... Izaš van iz moj kuće. Uprosti. A pogledaš furnace. E, a nisam pogledao. Ne, ja gledam prema gore. Ja se bojim tebe. Sad ga nijem. Diraj mi stvarno. Dobro, ne diram. Ne, mogu se zakopit, ako želiš. Zašto je mala kuća? Zato što je mala, ja sam ja ti jedna kuća. Ja ću umrt ovdje, ako ti ja. Umri, onda ode u svoju. O, dobro, ja čekat ću. Evo ti 6 drveta, ako ti se... Ja ti neću dirati, furnost. Ne, sam ću pogledat, neću. Ja sam... Napravit ću nam okop. Može, napravit nam okop. Prvo cijer napravit ću. Hoćeš i me napravit... Ja ću napravit full iron isto ko i sebe. Hoćeš i napravit i... Da, Matin se hoću napravit... Da mi si okop. E, hoćeš mi napravit... Kanticu. Šta mi još treba? Kantica i mač. Nemo čekaj. Prvo leggings jedne. Stave. E, čekaj. Evo ja sam full iron. Super. Evo, napravit ću tebi kanticu. Evo, ćeš mi napraviti full iron? Napravio sam ti kanticu. Hvala. Ovo ću mi dati sad u čestu. Ne, boću. Bati. Bati moj iron. Hoćeš mi dati full iron? Pa, dobro, idi u svoju kuću dok se to ispeće. A mogla biti u tvojoj bojnici? Ajde, ja ću ti otići. Ne moraš, ajde. Doviđenja. Nemo se še nikad gađati. Bon! Basi bez zubi. Creeper mi je u kući. Onda dođe meni. Ne, Creeper ovdje, eksplodirat će! Ovdje je pola kuće. Ti smrtav, ja ne idem za tobom. Imam 1, 2...
Ništa, jako šteka pa nisam izjetan, a da mi nešto više. Jej, gdje se taj ranavić, ti mogu napraviti jedan čas pljat. Zapravo, od tih 10 ću si napraviti sve mač toj. Ja nemam da niš napraviti. Napravit ću ti. Mač napraviti ovog drveta. Ne, za 3 sekunde mi se isključi. Ne. Ajde, završi epizodu. Pa dobro, ajde, koliko je... Pa dobro, ajde, završimo epizodu onda. Pozdrav ljudi. I čao.